Pa da te pitam. Samo te pitam da li Ja si sam ojačala. najjača. A po čemu si ti najjača? Pa ti mene pitaš da sam ja ojačala, devojko, pogledaj Kaže svoju Sani liku. jedva ne vredi. Pogledaj svoju Se sećaš liku. Sani, ja se sećaš moje Sani. Ono što te polivala, se sećaš moje Sani. Kakva Sani? Kakva Sani, brate, baba bacila 2 manigana i pobegla. A čekaj, kako ti možda znaš za nekog da je baba kad ne znaš? Pa Kako znam, možeš tako poslali mi glupo njenu šutiti? sliku. A gdje imaš njenu sliku? Ajde pokaži njemu. Ne mogu sad da maltretiram svoje zlatne prste. Jao, da, daj ne seri, molim te. Pa ajde baba da je vidim kako igra. Nema više ni za kiflu. Slušaj, ti kažem nešto. Ne mogu da komentarišem ljude koji stvarno su igrali jednom u životu i nikad više. Dobra, aj kreni ti sad, ovi vatru. Ja kad dobijem ovdje bilo šta ti plačeš. Bolje ti da ne dobijem ništa. Kako ćeš ti da dobiješ, majke ti? Samo Bolje ti da ne dobijem ništa, hvala. Hoće tebi da pošalje klošarku glupa. Pa treba mi jedna ružica. Evo, Kristijan Krile, gde si Krile, legenda moja. Evo, Krile mi poslao timsko. Da može kod tebe neko da krene ako ta baba Sani ne može? Ajde, prestoj da vređaš ljude klošarkom. Baba Sani, jel bila penzija, možeš li da baciš malu macu? Pitaju te ljudi da li si plakala u Eliti kao nebitno. Joj, brate, stvarno, cringe moment. Tako pitaju ovdje, pišu komentare, pa samo te pitam. Ja kad igram sa njom ove meče, ja se osjećam kao da sam u predškolsku. Krile! Hvala Krile, ljudi puta 2 ljudi punjamo gareliju, fali nam 3 vatrometa za gareliju, gore eto ih u cilju, puta 2 ljudi. Vidiš da ti uradi Krile, brate. Kunjava gareliju, Krile, lagano. Ajde bre, Kiki nekad baca avione, sad spao na vatromet. Ne treba meni od Kikija ništa, brate. Kiki Ma je gospodin, brate. Pa zato Sani može samo da tapka sad. Vidi, ne obratite pažnju na nju, ona je samo isfrustrirana baba. Kao i ona Sani. Ja ih isfrustrirana baba, brate, imam 25 godina, 26 za 20. Ona ima 27. Brate, ja izgledam kod imam 16 godina družane serije, molim te. Jel ona mene treba? Hvala Krile, legenda. Ona izgleda kao da ima 16 godina, ljudi. Koko, da Krile, isti Koko, da, šivavica mala. Kako strašno. Pa ti izgledam kod imaš 60 godina košarko. Ti možeš Keva da mi budeš. Ti negdje generacija moje Keve. Da, jesam, da. Pa ozbiljno. Kaže da si malo stariji da sam malo stariji od tvog sina. Kažu, Krile, evo ga Koko. Vidi ga Koko moj, ja kako mi nedostaje Koko, brate. Koko mi nedostaje, brate. Da Sani pobegla, ljudi. Nemoj ti da brineš za Sani, tu je Sani, nemoj da brineš. Ne vidim ja. Evo mi Od mene ne mogu da pišu ljudi koji su nebitni, razumeš? Znam te bilo. Sa ljudima koji su bankrotirali ne razgovaram. A stvarno kažu ljudi da voliš u guzu. Kažu da ti je veliko i mlokova guza. Ljudi, gdje nam ide? Ljudi svi tapkaju. Nema veze, gledajte kako ne trebate se ponašate. Ovu Jordanku gledajte tako ne trebate da se ponašate. A baba Sani nam je totalno nebitna. Već je nebitna mi je baba, može da igra ili ne. Ja isfrustrirane babe ne primam kod sebe. Nego si ti isfrustrirana, brate, ispadaš ti isfrustrirana i odmah blokiraš. Zato što se usrala, brate, da ti neko... Baba nije blokirana, šeta iz live u live, znači da je retardirana i glupa. Ako može da uđe na live, kako može biti blokirana, baba isfrustrirana si čora. Kaže Sani bukvalno ozbiljno, brate, znači kako si ti jadna, brate, blokiraš... Ja je nosim. Blokiraš je, brate, samo ti ušla. Znaš kako si ti jadna, neka popuši, brate. Pa, popušit ćeš ga ti polako. Viš kako si ti položaš ti mene... Ne bih da ti se mešam u profesiju, tebe i od Sani. A čekaj, ma dobro, nema veze, okej, nije to bitno, no zašto je bitno? Ljudi, koliko što si ti kompleksirana, i blokiraš odmah čim ti uđe neki moj jak. Ovo još nisam vidjela, majke. Kažu ljudi ko je sad prost. Ja moram da igram i sa ovakvim čukelama. Kažu ljudi ko je sad prost, pitaju ovi. Kad već blokiraš ljude koji ti ništa nisu radili, jer si te ustra i kompleksirana si, jer su ljudi prejaki. Rekao mi Nikola što je... Je li istina? Evo, viš, ko je sad prost i nekulturan? Ti, niko drugi. Kažu da si jutro doživala ispalu. Šta me zabale ovo za nju? Gledaj šta radi Krile, idu vatrometi životom, brat. Gledaj šta radi Krile. Krile mi se ispunja upisuje u gareliju.
Ide Garerija. Ide, brate, ide. Ide i od Sani Garerija. Pa naravno, meni još jedan vatno fali. O, Krila upisao mi su Gareri. Krila je legenda moja najjača. A što vređaš, brate, ljudi, šta ti je, brate? Umeš da budeš neka ti fina i kulturna. Kulturna. Da nam treba 2 kita, čega stavim 2 Ne kita? znam da budem kulturna, moram da poradim na tome. Čekaj da stavim 2 kita u cilju. Ljudi, moram da poradim na tome da budem kulturna. Evo, od sada ću biti kulturna. Budi 2 kita. Evo, kulturna sam, jel možete sada igrati jače malo? Kulturna si. Krila bi na tebi ispunio vatime, dajte ti Joj, krenu. ova kulturna ispunjava Gareriju na meni, ljudi. Sram da vas bude. 2 kita vam sad treba. To trajne. Baš me zanima šta se ova ispalila. Od vrate stvorenja nema od ove nema, bukvalno, brate, ona... Tako je, ja sam najodvratnija. Uvijek su me pljuvale ružne žene i muškarci koji su, a nisu. Tako da lagano, bakice isfrustrirane Koja se daš pa slobodno. ličiš, druže? Ja sam tu da ličim vaše komplekse. komplekse. Karaš samo Bullsinger, je li to istina? To je Bože, šta je sa ljudima kad ne znaju što da kažu, oni im koriste ovakve reči. Ja sam čuo da si ti karaš samo Bullsinger. Ne znam, Jerry, jel vidiš, ovo je inteligencija. Jedne ružičice. Trenutno koristi inteligenciju kulturno.